A što se samo salona knjige i grafike tiče, mogu da kažem da je bilo 10.000 posetilaca. Imali smo preko 500 deteta koji su se družili sa dečijim piscima. Svakodnevne, odnosno svako večernje druženje sa piscima i mislim da je sajam u svakom slučaju tokom tih 7-8 dana koliko je trajao ispunio sva naša očekivanja, nadam se da ispunio i očekivanja naših sugrađana. Na kraju salona knjige i grafike tamo još u hali dok smo bili, podelili smo i sajamska priznanja, a imali smo i 253 priče kada je konkurs za kratke priče u pitanju. Mogu da kažem da smo dobili informaciju da je jedan od učesnika, od ranih učesnika tog našeg konkursa izdao i knjigu, tako da i naš konkurs za kratku priču dobije svoje obrise onako kako želimo da bude, a to je naravno da bude najbolji na nivou naše države. Nadamo se da će naredni 20. salon knjige i grafike u svakom slučaju biti bolje nego sadašnji. Obezbedit ćemo sigurno i veće i skuplje pakete knjiga za one koji imaju najviše sreće, a sada naravno da podelimo vama koji ste dobili te pakete knjiga.